Otkako je vatra ukročena, tehnologija napreduje. Razvija se, ali šta je svetlost? Odgovor na ovo pitanje čovek počinje da otkriva tek kada se zapita zašto svetlost? Čemu tehnološki razvoj ako se čovek duhovno, emotivno i umno ne razvija? Svetlost je izvor života, snaga koja pokreće svet oko nas. Ona je ta koja pokreće i svet u nama. Dela velikana čine da svetlost tumačimo i kao izvor dobrote. Ona je ta koja vodi do velikih dela, do boljih nas samih. Svetlost je putokaz ka duhovnom, emotivnom i moralnom razvoju čoveka.